Emisija Šetam i pričam, centar grada, očekujemo početak novogodišnjih čarolija, a to je prilika da vidimo jagodince koji se za novogodišnje praznike vraćaju u Jagodinu, međutim, kratkog je svetog daha, odmah se vraćaju zadacima. Andrija Milić, moj gost, emisije Šetam i pričam, inače, dečko koji je ponikao ovde u fudbalskom klubu Jagodina, međutim, kada se rodi talenat, onda mora i da prevaziđe klub u kome je započeo karijeru. Andrija, najprije to bilo kako? Ajde sad da se vratimo malo nakon Jagodine. Dobar dan, pre svega hvala na lepom uvodu. Pa ovako, ja sam do 2018. bio član fudbalskog kluba. Prošao sam sve omladinske selekcije i igrao za prvi tim. I kasnije prešao za prvi tim. Odigrao sam 6 meseci u prvom timu prvu ligu Srbije. Za tih 6 meseci sam postigao 4 gola. Imao sam 16 i po, skoro nepunih 17 godina. Posle te polusezone, to je sezone, ja sam odigrao drugi deo. Postojalo je par interesovanja iz ekipa iz Super lige. Ja sam se odlučio da odem u Spartak i Subotice. Najrealnija opcija je bila u tom trenutku fudbalski klub Spartak. U dogovoru sa mojima i sa ljudima iz kluba, ja sam otišao u Spartak. Da, ali iz Spartaka prelaziš u Radnik iz Surdulice. Kako je na jugu Srbije? Kako su te primili Surduličani? Pa imao sam tu sreću da kad sam došao u Radnik pre godini po dana, u tom trenutku od 20 igrača u klubu, ja sam imao već 7 saigrača s kojima sam ranije igrao u drugim klubovima. Prihvatili su me baš odlično, osjećao se kao da sam tamo bio već duže vreme. Uopšte nije bilo potrebna adaptacija niti neki period prilagođavanja, jer sam stvarno znao puno momaka i sa terena, a i lično sa kojima sam igrao i bio sa igrač. Dobro, pojavio se u prvoj ekipi i imao si jednu povredu, evo sad Jagodinci te pitaju, konkretno deda te pita, kako si se oporavio od povrede, bila je povreda glave, ali tako? Da, pa pre možda meseci po dana na utakmici protiv Napretka, u skoku s udar glavama, protivničkom igraču je pukla arkada, meni je pukla glava, imao sam 2 kopče, hvala Bogu, to sam sanirao. E, na utakmici fudbalskoj, bokserske povrede. Njemu arkada, tebi... Da, svašta je moguće da se desi. Da. I konačno tvoja odluka, do kraja sezone ostaješ u Radniku? Još uvek ne znam, nisam to još uvek odlučio. Došao sam pre 3-4 dana na pauzu, hoću jedno 3-4 dana da još da odmorim glavu, pa ću da razmišljam o budućnosti. Kakva je situacija? Radnik nije baš u nekoj situaciji, 11 bodova, samo malo zalihe za nastavak prvenstva. Druga, treća sezona, već kako na polusezoni, mali broj bodova, pa onda drugu polusezonu na sve načine pokušava i pa vidjet ćemo, realno nije situacija najbolja, ali verujem da će ljudi iz kluba da urade sve da ostanu u ligi. Dobro, u fudbalskoj si porodici, drugi brat igra, otac je igrao odlično fudbal, je li zadovoljan otac Aca za sada tvojom karijerom? Jeste, on meni i svaki put kad pričamo o mojoj karijeri, on meni kaže da je sad presrećan i da je sad ponosan na mene do sad što sam postigao. Sve što bude bilo više od toga, naravno, on će biti još više ponosan. Dobro, koliko imaš godina? 22. 22 godine. Još je rano da se razmišlja za inostranstvo. Šta misliš ti o tome? Pa, tu i tamo, iskreno volio bih da se oprobam, to je ipak neko novo iskustvo. Ali nećemo još to da... Nećemo još o tome. Ipak tu su klub za koji trenutno igraš, da ne dođe do njih, da posle... Bude nekih problema, da. Nekih problema, jer opet druga sezona te očekuje, drugi deo sezone te očekuje tamo, tako da i dalje si ti član tog kluba. Ništa, Andrija, hvala ti lepo što si bio gost emisije Šetam i pričam. Želim ti puno uspeha u nastavku karijere, lepo provedi novu godinu i što manje sudara glavama u drugom delu sezone. Hvala puno, takođe srećni praznici i vama, svima želim srećni praznici i uživajte. Naš Jagodinac, Andrija Milić, sada trenutno fudbaler Radnika iz Surdulice.